I pozdrav youtuberi, sam vam Mr. X. Danas sam odlučio da snimim jedan Counter Strike gameplay i u isto vreme da vam pokažem jedan odličan VH. Znači, gledam po nekim YouTube kanalima, ljudi stavljaju neke VH hakove, znači morate da palite kao AIM, sve ono, gluposti. Ovaj VH se pali jako jednostavno, znači stavit ću vam link dole u deskripciji od ovog VH i plus ću da napravim klip kako ga ubaciti i aktivirati. Znači ovaj VH radi veoma prosto. Na onu foru F1 imate tri kao moda i onda vi birate i sad ćete da vidite, znači sad ću da nađem neki server da mi se to sve napuni, da vas ne smaram, pa se vraćamo za sekundu. I evo nas ljudi, našli smo jedan server, upali smo bili u nezgodnom trenutku, ali dobro. I sad, evo, uključili smo VH i možemo da vam pokažem, znači imate taj prvi mod. Samo vidite ljude, drugi mod ovako belo, treći mod zidovi su providni, a ljudi normalni. Ja koristim ovako ovaj prvi mod kao. Samo ljudi da se vide. Sa tim ćemo sada igramo, znači nema nikakav aim, samo VH, znači kakav head sam uzalepio. I jao bre čoveče, šta si sad morao da uđeš, jao bre, jao. Majmun jedan, jebem li mu familiju, kako me sad iznervirao, lele batke moj. Ajde ti si cool, ajde ti vidim, SAVP, što mrzim te SAVP, mrzim ih više od, jebem ti AVP da ti jebem tvoj, znaš. Ajde. Ajde. Dobro, neće ništa da napravi ovaj neki noob. Op. Opa, kakav mu je head zavalio, čoveče boži. Ajmo sad da ih pobijemo, sve da ih pobijemo. Jer mi smo najjači. Kako ga je razvalio od života, čoveče. Kako ga je razvalio, jao, ona ima AVP, lele. Sad će da me kindiše. Sad ću ja da mu jebem decu. Hajde to. Može, jao, beži, nemo da me jebeš. Dobro je. Pobegli smo, imamo pušku koja vredi neke pare s koje možete da ubijete čoveka i tako. I tako, dragi ljudi moji. I ode, i evo ga gore. I sad će i ovaj da ode, i taj je otišao po burek. Ovo je moj, inače bi on otišao po burek. Sad će ovaj da ode po burek. Čekaj bre. Burek da nas pojeftineo bre, čekaj bre. Čekaj, uzem njegovu pušku, namo mi se istošili meci, mnogo i tepam. Mnogo gi tepam. Vidite šta mi piše. Sad ćete vidjeti ljudi kako se puca. Dođi. Opa, tako je be. Ajmo ih pobiti, ljudi moji. Lele, ljudi, tamo ima AVP. Begaj. Lele, batko. Op. Ode. Ode, batko. Ode. Op. Jao bre, to je naš skul. Dođi skulnem ti ga, ujebem ti, odvali me. Od života. I ubi me bre, decu ti jebem, jao bre. Idemo juriš,
Sparta, evo ga. Jao, kakav je head popio, sinovi moji. Kakav je head popio, kakav bomba dobra bačena. Sad nema AVP, pa dođi, da ti pokaže Batal Ciga kako se delje jare za novu godinu. Dođi. Sad ću ti propušim vugla, sine Miladine. Jao, umreo si. Kakvam volej. Kako me razvalio batko moj. Odvalio mi glavu. Ko od Sneška Belića, otpali mi glava s ramena. Idemo, kolji sve redom, živo što postoji, živo mrtvo, cepaj kroz vrata, cepaj. Kako sam ga odvalio od život. Idemo, sad, cepaj. Evo mi jedna hack grenade, tako nešto se kaže, valjda. Jebem li ga, samo znam da puca i to je bitno, isto možda ubijete čovjeka i tako. Evo ga naš jedan AFK, šta mu zemlje lude, AFK, kako sam ga odvalio od života, lele, bato moj, lele, ubio sam ga kao vrapče. Uništio sam ga. Idemo, ajmo opet da ih razvalimo. Udri, evo bomba. Kako sam ga razvalio. Opet ovog istog. Opet iza vrata. Kako sam ga razvalio. Batko. Sad kad dobijemo jedan ban. Ubi me, čoveče. Kako me ubi, bre. Jao. Da, što se tiče ovog haka, ljudi moji, ako imate ovaj hak i ubacite ga, nećete moći da koriste ni jajim, ni nos, pridno i coil, to vam isto. Ništa nećete moći da koriste drugo od hakova, znači samo ovo i zbog toga to je jedina mana, ja mislim, koju ovaj hak ima. Pa sad vi birate, hoćete ovo samo ili jajim ili šta već, znači to je sad na vama, znači idemo sad ih pobijemo sve. Ima da im utečemo glave. Ljudovi moji, dobio sam ban. Vidite vi ovo. Banovali me ljudi. Eto vidite, dobio sam ban, znači da cheat radi. Link od cheata ćete dobiti dole u deskripciji. I znači dobit ćete link od videa. Mislim, ne možete dobiti link od videa kako da ubacite ovaj cheat, zato što ga još nisam napravio. I to ćete dobiti nekom drugom prilikom, znači pratite me i sljedeći video koji ću da izbacim bit će taj. Video i u tom videu ću da postavim link od ovog videa, već vidjet ćete. I tako, znači ljudi, to je bilo to što se tiče ovog mog prvog gameplay, ovog Counter Strike gameplay, znači i plus sam vam ubacio taj kao hak da vidite kako radi. Znači očekujte klip od tog haka. I tako ljudi moji, subscribeujte, lajkujte, šerujte, ako vam se svidjelo naravno, ako ne onda ništa. I tako, vidimo se u sljedećem klipu, a do tad, poz!